Tu si ti, jedno što hvali dečke sloge, pa neću svaša da ti kačem, znaš? Ej! Ja gotovo ručak. Ma kakav doručak, ženska glavo, doći smo da radimo nešto, da šterimo! Kako kakav doručak? Svu snagu sam potrošila, trčeći za tobom i tražit ćete. Mene? Jesam tebi. A gde si ti? Gde si ti do sada? Gde si ti? Ja sam bila ovde pre njega, kažem ti mu, tako da sam bila ovde pre njega. E nije tako, nije tako. Nisi tu, nije tako. Od moje ljuce priga puca, veći tuga od mog kruga. Ovo je sleba, moj drug trga. Ova štesta, mala juca, juca, juca. Princeza, Nađa i gusar Hađa.